Denzela. Za sve fanove zahvaljujemo na podršci. Da nije vas ne bi bilo nas koji smo ovde, jer vi ste tamo. I jedan poseban pozdrav za jednu posebnu osobu sa posebnim potrebama. Prošli vikend u te pase s vinom, umalo da me potiski džilkoš i konačno dotuku violinu. Udaraše, al kurac nisam ja se organji. Zovnim DJ Kundak i on povede buldozi razni razvrljaše iz žukele. Po još svež malter, macile ne beše tu inače baldu i mater. Otišao na odmor pa ga nema da se vrati. Za miksovanje od ovu pesmu nemam kom da se obratim. I vratimo se mi u kafanu, ja i DJ Kundak. Ostale mi tu neke grabulje i još od ručak. Na pinju smaraju, jebu si mater. I sve rešile na mene da igraju flaster. Ja gledam levo desno kako da ih izbegnem. Malo, pa si Pepsi nategnem. Alove na srću, oće i one na binu. Tu mi puče film od traju pičku materinu. One se razbjegaše, počeše da vrištu. Tu me ovaj gazda zamolio za diskreciju. Ja da propadnem u zemlju, da umrem od blama. Umesto toga ja naručio još jednu turu i zavali se onu tapaciranu ugalnu garnituru. Baš u tom trenutku za susedima stalom sitnu knjigu piše, mala kao bomba, tu oko 18, možda manje, možda više. Strelja me s pogled, baca neki znaci, a mene svud po nozi ujedaju komarci. Ma nije ni prva, nije ni poslednja, i tu neki glas poče na uvod da mi peva. Tvojima se naslage mogu da nas rastave, da nas rastave. Tvojima se naslage, tvojima se naslage mogu da nas rastave, da nas rastave. Tvojima se naslage. Pa to je Rotke, majke mu ga spalim, tu si izljubimo i ovu pesmu napravimo, al ova ne odustaje, ne jebe živu silu, a sedi s nekim, mislim, neću da spekulišem, al ja se s ovim moj prekontrolišem. Čekam dalje razvoj, stiže nova tura i tu se dešava jedan moment komičan. Kerner nije doneo Pepsi Twist, nego običan, ja tu krenem da ga grdim, mislim, ne mogu da tvrdim, al mislim da su srao. Ona umeđu vremenu otišla u WC, a nama samo što stiglo novo mezence. Ja se tu skoncentrišem, dam mu ga po čački, Kundak doživljava nirvanu, ali Rotke ne možda nas prati. I taman smo zajeli, ja da ne pravim pometnju, diskretno se izvučem i krenem ka toaletu, al ne lezi vraže, ova me tamo čeka, skoči na mene direktno izlet po prostoriji. Drž ne daj, ja se otijem, al ona ne pušta, počeo da me udara, da me štipe, da se stura. Ti si moj idol, znam sve tvoje pesme, bila sam u Grdelicu na tvoj koncert, laže kurva, tamo nikad nisam nastupao. Uzmi me, grickaj me, tvoje sam, drži me, ja moram da te imam sada i ovde, ja da smirim situaciju, skočim u ventilaciju, ona po mene, Po tebe. uvati me za nogavicu pa ne pušta. Ja pokušam da siđem, onda se zaglavi. Idi. Ne mogu je zaobiđem, razvalim lavabo da je gađam snijega, ali mi zasmeta tegla. Jebar. Nekakva napatost. Ali ona opet skoči na mene, poče da me vata, da me skida. Ja se uvati za vrata, ona oće rajfesnu da mi otkopča, a meni se moča. Tvojima se naslage mogu da nas rastave, da nas rastave. Tvojima se naslage, tvojima se naslage mogu da nas rastave, da nas rastave. Tvojima se naslage. Ovi njeni čuli buku na granušena vrata, kad imaju šta i da vide, nju nakačenu oko moga vrata, počeše da vade nožići, kuke, a usput si letve, ja se počederem, Kundak, al njemu buldozi ostali u auto, dok oni da dođu, ovi me već naučiše salto, obrisaše s mene i plafone i patos, dovatim ja onu teglu po jednog u glavu, onda ništa. Vrlje mi ugledalo, ova vrišti, nemojte, sad si se telebem ti mate, gle šta mi urade. Utrču je Kundak s njegovi kučići, počeše i dave i ja se povlačim i u tom trenutku mi nešto pada na pamet. Oni su bili trojica, ja i Kundak sami, bolje će da prođemo s pogledi u tami. Ugasim ja svetlo, dovatim vodokotlić, pa od njihov kičmeni stubić.
dinge, dange, dinge, dange. Utrčava milicija, ja na kundaka s oči signaliziram, ona srka buldozi na njih i sinhronizovano iskačemo kroz prozor. Istrčavamo na parking, ono samo jedan šleper, a kao što svi znamo ja nisam vozač, ja sam reper. To nam ništa ne znači, a oko nas šuma, nema drugih opcija osim glavnoga druma. Gleda kundak mene, gledam ja njega i onda se setim za njegov auto. Uskačem u njega, ono što je jedini zarčen, da li će upali, menjač mu ne radi, ja počedam mu se dere, morali si ovaj boks da turaš, on se okreće prema mene, će mora da guraš, ja istrčavam i počinjem sa guranje, al panduri me stigli i krenuli sa šibanje, ja guram u ni po grbinu, po bubrezi, po mozak mali, al ovo govno nikako da upali, gurao sam 200 metra i onda sam pao i više ne znam šta je bilo, posle mi kundak pričao, 101 nije upalio, udario u drvo, eksplodirao, al kundak se izvukao, ma nisam ni sumnjao. E da, nisam očao. A Rotweilerovski, on se otišao kući još posle drugi refren. I tako sam ga više puta najebao i svaki put mi Rotke pevao. Ujma se na snage, mogu da nas rastave, ne daj da nas rastave.